meni ili misliš svojom glavom? Da li veruješ meni ili misliš svojom glavom? Demoni, brale, mnogo su jaki. Oni su, brate, kao krntija koja kreće se. Ali kreće se. U ovoj zemlji, brate, malo ima smeha. Više idu deca u kladionicu, a u kladionici nema smeha. Si oće, brate, preko leba pogače i oće neko burek sa sirom bez jogurta. Da li veruješ meni ili misliš svojom glavom? Najviše mi nervira kada puste film, pa na svakih 15 minuta reklame koje traju 20 minuta. Tamo sam počeo gledam film i oni puste reklame. I te reklame traju 15-20 minuta i onda mi se smuči. I onda ne mogu da povežem šta sam gledao, a šta nisam gledao. A to su mračne sile, a ja volim da jedem file ispečeno, a ne živo. Ne. Ja sam živ, ali ja hoću file ispečeno, a ne živo. Živo je tvrdo. A ćurke pečene nešto slabo volim, nešto mi ćurke velike, ogromne. Ćurke. Pa ne možeš da staviš ćurku u špored, da ispečeš. Ne. Ona jedna noga od ćurke, ko... Mejti, bre. Pije, kokoška je zakon. Kokoška je zakon. Kad natakneš kokošku, brale, kad je zvrti, brale, do same smrti, brale. Da li veruješ meni ili misliš svojom glavom? Da li veruješ meni ili misliš svojom glavom? Neću da se predam ovim mračnim silama. Ja ću da idem samo svojim ženama. Ženo moja, jabuka u cvijetu, što me pusti da lutam po svijetu? Ne. Evo, javlja se žena i priča, blok 21. Javila se. Javi se, javi. Pa poplavi.